Ovdje prva tačka, ovdje druga tačka. Znači ovdje četvoro, ovdje dvoje. U duhu Dečije nedelje pred školcima predškolske ustanove Slava Kovića u Bogatiću promovisane su sportske aktivnosti, a promoteri su bili najmlađi atletičari sportskog udruženja Atletika Bogatić. Vaspitačice i treneri su istakli značaj intenzivnog rada na promociji fizičkog vežbanja među najmlađom populacijom i na podizanju svesti o značaju kontinuiranog i sistemskog vežbanja dece. Predškolci su se oprobali u nekoliko nadmetanja u brzini i sa preprekama, praćenim nesebičnim navijanjem onih koji su strpljivo čekali svoj red za start. Bravo, ti si prvi, vidi. Još jedini.
Ajde, vrati loptice te. Pokupio loptice. Ovdje mi samo tri. Tri, vraćaj tamo gdje ima manje jedna. Onda su više jedna. Anici, odavde isprazni ovdje. Vraćaj tamo u kantu. Ovdje. Uzim ovo. Bravo. Sada, odnosi tamo. Bravo, bravo, Anice. Odlično, super. Dođite ovam. Treba neku vodu da pijemo. Bijamo sad. Jako me je došli da gledamo njih kako... Pa šta ćete? Sad ćemo ići još malo. Yeah.
stojiš ovde, trčiš između štapova, pipneš marker rukom i vratiš se ponovo između štapova. Jel može? Kreni. Ajmo, kreni ti. Kreni. Ili štapova. Vam, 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 vam. Napravimo koloniju. Jel može u dve? Da, jednu na sleve strane, jednu na dve. E, može. Ajmo, jedi, malo tamo. Malo tamo, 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 tamo. Gledaj kako se igra, kako se skače. Što diše? Tako do kraja idemo. Može? Može. 3, 4, sad. Ajde, Teodora. Ajde, ajde. Staviš ovako. Staviš ovu. Jel može? Krećemo, hvala. Ide štapo. Stavite. Nemojte smetati. Kako je mu pati? Ja sam vaspitač Marija Aleksić iz predškolske ustanove Slavaković u Bogatiću. Danas smo se skupili ovde da malo ulepšamo ovu dečiju nedelju. Zato što je fizički razvoj veoma bitan za svako dete. Ljubica Knežević, vaspitač pripremno predškolske grupe u Bogatiću celodnevnog boravka. Kao što i sami znate, tradicionalna se dečja nedelja obavlja, u stvari realizuje svake godine, oktobra meseca, i ove godine naši mališani su bili učesnici, kako od mlađe vaspitne grupe, znači trogodišnjaci, veoma mali su uzeli svoje učešće sa vaspitačima, tako srednja grupa, starija i predškolska. Mi ovde predstavljamo, koleginice i ja, predstavljamo našu ustanovu sa naše dve predškolske grupe koji su trenutno najstariji u vrtiću, a to su predškolska pripremna 1 i predškolsko pripremna 2. Za danas smo organizovali mnoge fizičke aktivnosti, ali obzirom da smo ovde uzeli učešće zajedno sa atletskom školom Bogatić, mi smo onda jednostavno smo se pridružili njima i bili smo učesnici, kako učesnici, tako i navijači. To smo prepustili deci, neka deca su žela da učestvuju, videli ste sve ove discipline koje su realizovane, a neka deca su prosto želela da budu navijači. Obzirom da smo mi vaspitači, mi ne radimo ništa na silu, mi to se prepuštamo dečijoj volji i njihovoj želji. I kao što samo dečja nedelja kaže, dečije želje su na prvo mesto, a mi smo tu da ih pratimo i sledimo. Znači, mi smo osmislile koleginice Dragana Đukić, koleginica Marija Aleksić i ja, pošto predstavljamo u našoj ustanovi preškolce, preškolsku grupu, osmislile smo nekoliko disciplina koje nismo realizovali jer smo se priključili ovoj atletskoj školici. Mi smo osmislile te tradicionalne stare igre koje su već otišle u zaborav, ali se mi trudimo da ih nekako vratimo svake godine, a to su skakanje u džaku, potom nošenje knjige na glavi, ta neka spretnost i preciznost, zatim nadvlačenje konopca, gde se uglavnom takmiče, to je u stvari takmičarska igra gde se bore dve grupe, ta preškolska 1 i 2. Imamo i drugih aktivnosti, disciplina, međutim trčanje, recimo hodu napred, nazad, trčanje, niski start i to je otprilike to. A kao šlag na sve to su naše, vidite ovako lepe medalje koje sam zajedno ja sa svojim koleginicama osmislila. Jedan timski rad pobeđuje, a takođe i deca. Ovom prilikom bih pozdravila i našu pedagogicu Mirjanu Savkić, koja je bila ovde i predvodila sve nas kako svojim savetima, tako i nekim svojim idejama. Naravno, pozdravljamo i našu direktoricu koja je trenutno na seminaru i naše koleginice koje se takmiče svake godine, pa da kažemo da je dečja nedelja i obeleže njihovih uspeha, a to su naše drage medicinske sestre. I takođe još da kažem da
svim našim koleginicama i svim vaspitačima u Srbiji naša ustanova želi srećnu dečju nedelju i da se svake godine ponavlja sa mnogo smeha, mnogo radosti i mnogo, mnogo dečjih uspeha. Zovem se Verica Zorbić, radim kao vaspitač u predškolskoj ustanovi Slava Ković u Bogatiću. Želim ovom prilikom da kažem roditeljima i svima koji su uključeni u rad sa decom, čuvanje dece i privatno, da je ovo jedinstvena prilika da deca budu aktivna fizički, što nam u novo vreme malo nedostaje. Sa novim tehnologijama deca previše miruju, a ovo im je neophodno za pravilan rast i razvoj, za prosto sreću koju takmičarske igre i igre na otvorenom prostoru kod dece uslovljavaju. Tu je i atletska školica koja promoviše svoju aktivnost i želju da naše najmlađe generacije uputimo u pravom smeru. Nek vam ovo posluži kao motivacija da se i sami sa svojom decom više bavite aktivnostima na otvorenom prostoru, fizičkim aktivnostima, šetnjama i svim onim što decu u svakom pogledu, u svim aspektima razvija u najboljem mogućem smeru. Ja sam Maja Radovanović, majka Kristine Radovanović. Ova manifestacija je jako dobra za decu, pogotovo sport kao atletika. Ovo je to što deci onda neće uzeti telefon u ruke, nego mogu da trče, uzeće prije biciklo, trotinet ili rolere, a ne naravno kompjuteri i telefoni i to. Ja sam Mileta Ostojić iz Dublja. Moje dete se bavi već atletikom godinu i po dana i preporučio bih svakom roditelju da dovede svoje dete da se bavi sportom i atletikom. Da li je važno razvijati takmičarski duh ili prosto samo da deca budu fizički? Pa važno je da dete raste zdravo i da na prvom mjestu, pa sve ostalo. Ja sam Vesna Milaković, vaspitač u predškolskom pripremnom programu u Bogatiću. Danas smo u okviru Dečije nedelje napravili ovo jedno sjajno druženje. Deca su učestvovala u promociji škole sporta, što je za njih bio jedan divan događaj i mislim da su baš onako uživali. Videlo se i po njima, videli ste i vi sami. Mislim da je to nešto novo i jako dobro i za našu sredinu i za vrtić i za vrtićku decu, znači da od malih nogu krenu u sport, u druženje, u tu atmosferu oko druženja kolektivnog, i smatram da će ovo biti jedan lep korak ka toj saradnji sa školicom sporta i vrtića. Da li je važno da se deca bave sportom? Važno je da se bave sportom zato što je to zdravo za decu. U kom smislu zdravo? Šta ti radiš kad se baviš? Pa, ja mislim, stresna sam kad radim svoj sport i... I zanimljivo ti je. Da, zanimljivo mi je da trčim i to je moj sport. Imaš neku omiljenu disciplinu? Pa, nemam. U čemu si najbolja? Pa u atletici. A i u odbojci pomalo. Gdje? Da li se ti baviš sportom i koji ti je omiljeni sport? Ja se bavim atletikom, a omiljeni sport mi je atletika zato što se bavim s njim. Volim da se igram sa Elenom, Lanom i Nikolom. Oni su mi najbolji drugari u školi i oni idu sa mnom na atletiku i onda idemo zajedno na atletiku i svaki put se zabavimo. Danas smo radili sportski dan. I kako je bilo? Šta ste sve radili? Trčali smo, radili smo prepreke. Da li je to bilo uzbudljivo? Da. A zašto ti se dopalo to sve? Zato što mi je bilo zabavno. Imamo i sokiće. Imali smo i takise i sve. Ti baviš atletikom? Da. Je lepše da se trči i igra napolju ili unutra? Ode napolju. Zašto? Da to što je super i lijepo duva vetar. Kako ste se zabavili? Lijepo. Puno lijepo. Trčali smo u krug. Šta još? Skakali i tako sve stvari.
Koliko vremena ti provodiš u igri na polju, baviš se sportom? Ne. Zašto? Zato što nikad nisam tako nešto radila. Da li ti se svidelo danas ovo što si radila? Jeste. Jel bi došla ponovo? Da. Zašto ti se svidelo, kaži nam? Zato što smo trčali, a ja volim da trčim tako i da tako trčim i da volim da skačem tako. Bilo nam lepo, trčali smo i šta smo još radili u trenutku? Zabavljali se, družili skakali, igrali, se, igrali, trčali. I mislim da ste vi navijali, yes. Jeste navijali za drugare? Moja drugarica je najviše navijala za mene. Tap, šali. Zabavljali smo se, moja drugarica je navijala za mene. E, si ti bila brza danas? Da. A ti se sviđa sport? Bilo mi je lepo, držaju oko, igavio se i ništa še. A videli smo da si ti pomagala drugarima ovde da savladaju neke prepreke i pokazivala im kako se to radi. Da li treniraš atletiku već neko vreme? Pa upravo sam se upisala, ali bavila sam se školicom sporta pa sam htela na atletiku. I kako je to? Šta vi radite u školici sporta? Preskačemo, obilazimo prepreke i trčimo, trkamo se. Kako se ti osjećaš posle sporta? Pa meni je lepo. Jesi li pozvala neke svoje drugare da ti se pridruže? Ne. A hoćeš da ih pozoveš? Da. Trčali smo i za najmlađe smo radili discipline. Kako je to bilo? Jesu li oni savladali te baš? Da, pa bilo je mnogo da se pokaže i dok svi pohvataju svoj red, bilo je mnogo posla. Zašto je važno baviti se sportom? Pa da bi imao mnogo disciplina i kad budeš imao jedno takmičenje ili da možeš da učestvuješ. Ti imaš mlađu sestru, da li si je uputila da se i ona bavi sportom? Da. I ona je danas bila, pa smo isto organizovali smo trčanje za njih kružne trke, pa smo morali da im pokazujemo i tako. Kako je tebi danas bilo? Lepo. Šta ste radili, ajde ispričaj nam. Trčali smo i nismo ono pa skakali. Jel ti bilo zabavno? Da. Češ doći opet u školicu sporta? Da. Kako je tebi danas bilo? Lepo. Šta ste radili? Ispričaj nam ti malo više. Trčali smo, oni su nam pokazali kako da trčimo. Kako je bilo danas? Lepo. Šta ste radili? Ispričaj nam. Pa igrali smo se i malo smo teli da napolje pa smo došli ovde. Šta je to bilo ovde sve? Ajde kaži nam, šta se radili? Trčali smo, trkali smo se i opet smo se trkali pa opet i eto. Kako je tebi bilo? Lepo. Ispričaj nam, zašto je važno baviti se sportom? Zato što je važno baviti se sportom da porastete. Bravo. Kako je bilo? Ajde, kaži nam ti. Pa lepo je. Bilo je lepo, ali ne. Odavno smo igrali, uživali.